Članovi Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Vojvodine doneli su odluku da zbog nasilja nad zaposlenima u obrazovanju obustave rad 1. decembra. Kako je saopštio taj sindikat, jednodnevni štrajk se organizuje u znak solidarnosti i podrške žrtvama nasilja na radnom mestu. Zahtevamo od Ministarstva prosvete da u narednih nedelju dana zakaže radni sastanak sa predstavnicima sindikata o neodložnim izmenama zakonske regulative koja treba da obezbedi veću zaštitu zaposlenih u obrazovanju. U suprotnom, akcije će biti višednevne i direktnije, navodi se u saopštenju. Kakav je stav Udruženih sindikata Srbije Sloga po ovom pitanju i kako ocenjuje položaj prosvetnih radnika, pitali smo Željka Veselinovića, predsjednika ove organizacije. Mi ćemo svakako taj protest podržati i priključit ćemo se tom protestu i mislim da je krajnje vreme da se organizuje jedan protest, jer prosvetni radnici su, da kažem, ljudi koji pre svega vode računa o našoj deci. Znači, deca provode nekada više vremena u školi i u boravku nego što provode kod kuće, tako da ti ljudi koji rade sa njima i koji ih obrazuju, koji ih uče da sutra postanu pravi ljudi, oni trebaju da imaju jedan, da kažem, položaj koji bi je zaslužen, koji bi trebao da bude zaslužen, i oni su danas u veoma teškoj situaciji, pre svega materijalnoj, da ne govorimo o tome da su degradirani, da jednostavno nemaju nikakav način niti mogućnost da se izbore sa decom. I na taj takav način ta prosveta, koja bi praktično trebala pored zdravstva da bude glavni motor uopšte jedne države, je prosto degradirana. I sad taj protest koji je posle ovih nasilja poslednjih koji se dešava nad prosvetnim radnicima došao u pravo vreme. Ja očekujem da se i prosvetni radnici i građani odazovu i da na neki način pruže podršku svim tim ljudima, jer ja očekujem da se, nažalost, takvi problemi nastavi u buduće, jer država ne radi ništa na tome da iskoreni nasilje u školama i da pomogne profesorima i nastavnicima da se izbore sa decom i da se izbore sa svim problemima u kojima se nalaze. Neposredan povod za štrajk je slučaj profesorke engleskog jezika tehničke škole u Trsteniku, kojoj su đaci 9. novembra na času izmakli stolicu, nakon čega je ona pala dok su je učenici snimali i smejali se. Potom su taj snimak objavili na društvenim mrežama. U obaveštenju Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, štrajkački zahtev je i hitno, a najkasnije do polovine decembra, otpočinjanje pregovora o statusu službenog lica za sve zaposlene u obrazovanju. Pored toga, zahtevi su i povećanje zarada za 25% u narednoj godini.